Dobrodošli u moj novi video. U današnjem videu preživljavamo u šumi. Ovo je tek prvi epizod ovog serijala. Da, ovo je serijal. Da, prvo ću vam pokazati šta sam sve ponao da bih mogao da napravim neko sklonište. Tu je sekira. Kanap koji umršen. Nož. Neki 20-ak ekser. U drugoj torbi imam vodu i opremu za snimanje. Čujem, medvede, nemoj da lupaš zvonom. Ovce su tu, imaju zvono i onda se čuje zvono i onda će ja poludim, vi mene ne čujete. Inače, u mojoj sam šumi, nisam u tuđoj šumi, da mi neko ne bi komentarisao. A, uništavaš tuđu šumu, moja šuma. Ste čuli? Prvo što treba da nađem u este mesto za sklonište. A, crn. Pa da mogu nešto ovde ovako. Tako da sada ću da skupljam drva. Sada je 5:52. Tako da nemam nešto mnogo vremena danas. Ovo je dobro. I... ovo mi se sviđa. Aha. Gle. A kako se zaglavi? Moja zamisao. Ako se pitate šta sam tačno uradio, ne znam. Znam koliko dobro ovo izgleda, da ćete sigurno reći, a gledao si tutoriale za Shelt, ono, sinoć uveče. Nisam, verujte mi. Šta je ovo? Ovako ću da sedim. Idem u potragu za drvima, da bih ovde stavio ovako. Tu i tamo i da bude veliki krug. Eto ga. To izgleda. Ovako. I tu je kao centar, tu ću sada da pometem sa nekom granom. Tako izgleda. Sada sam mislio da ovom nekom metodom. Ovako. Ovdje bi trebalo da drži, kao ogradu mi još. Samo mi treba mnogo granja. Napredujem. Ne vidi se veći mrak. Evo ga sklonište, ovdje je ulaz. Ima dosta mesta. Pomeo sam unutra, napravio sam skelet. To je bilo to od ove epizode. Vidimo se u sledećoj.